stvarno ništa da kaže pametno. U vremenu. Pa ti kaži nešto glupo. U mom vremenu ništa pametno ne može se kaže si. Ne može stane Siško sa kućenicama između uve. Pa ne znam da li može. Sad sam u kadru, molim vas. Ajde, ajde, ajde mi samo tamo. A može, možda bi mogo s vama. Sa njim? S njim. Da, pa kako da ne. Pa nismo mi geli. Njegov prijatelj koji je sad došao na godišnje vodno. On je inače pregu sad. Jer mi nije njega, ja ne bih znao kako bi opstao sad u ovim vremenima ovdje. Pa što šta pali? Pali samo vreme, sine. Vreme mi pali. A, pa misliš da se malo podmladiš? Da, pa vidiš da sam postao voker. Menjam zanimanja po potrebi. Znači, sine, to je... A čije je to kućence? To je od mojih sinova, ali ja sam dežurni voker danas. Znači, stavljate me u program, u prvom planu. Stavit ćemo u kulturna dešavanja. U gradu Kruševcu. Ili ćeš na Slaviša Paunković? Stavite i kulturno i u Slaviša Paunković, pa neka me ceo svet vidi. Hvala ti, sine, na potrošenom vremenu. Ajde, Siško, pa se vidimo. Vidimo se, čao. Svako.